Podmo kao i zao, kao neki lica. Što se više gnjavimo, što se više čudimo, jednostavno dajte da mu presudite. Ej, mir, dosta, nećete vi nikome da presudite, a najmanje pisu. Nikome on od vas nije načinio zla. E, Stevo, čuli smo da se ženiš, svaka ti čast. Pa to je uslov da pisu bude stara sloboda, a vama stara slava. Ura! E, super! Piscu sloboda, vama stara slava, a meni princeza, to je tropstvo. Ženiš će, ne smisli, pogledaj sve ove muškarce, one bi to sa zadovoljstvom radile. Pa ne ti zvoli. Eko, to su svi uslovi. Dva uslova. 79 uslova. I vi to nazivate fast. Šta je to za tebe? Pa više nego bilo koja godina iz istorije. Račun za operacije iz matematike, odnos iz geografije i naravno više nego škola. Sabiću, ti da mi budeš verni princ. I moj zet. Ko kaže da ja to uopšte želim? Ne zaboravi na pisca i na drugare koji te čekaju iza dvora. Ja moglo nešto